Здесь ты другари, старайте. Теми, добро. Story da sam live, sam ne da sve kreće polako, da. Uvek sam bio dosan od strane drugih malo većih ljudi. Tako da se da večeras neće biti doseva. Iskreno, ja bih volio da ne bude. Sad ćemo mi vidjeti, ljudi moji, šta se dešava. Ljubi, ajde, sve brzo upadite na live, nije me dugo bilo, vratio sam se u Omegle live. Lajkujte svi stream, sačekajte, ja ne vidim ko je tu još. Sačekajte, ima li vas? Opa, pozdrav Pilane, pozdrav Uče, pozdrav Bojane, pozdrav Nocicavo, Todor, pozdrav. Kaže, ima korone, ima Baki, pozdrav iz tebe, ima Baki. Kaže, Todor, ne sećaš. Slabije baki. Samo da upalim live ovde. Mi krenemo s Omeglom, razumete, ono, ne razumem zašto ne bi razumeli. Ajde će brzo lajkuti stream. Lađendan. Zajčarac. Aha. Sećam se, Baki. Najjači si. Piši se dva i hvala ti. Ajmo. Idemo startu, majke, da leramo ribe. Ciao. Ciao. Cari. Vratimo, šta ima Bogu to? Evo, vratimo. Lajkujte će brzo stream, idemo da iskrmimo ovaj live. Sve pomalo dalje. Šta se radi, ljudi? Pišite nešto. Zanimljivo. Gde si, vrati? Sam popio. Što je bilo, macu? Au. Idemo ovo poz, veliki poz za tebe. Ovo, ja sam se morio kao bulja. Na trening, aj brate moj, kaže Mihajlo Milić prvi, uuuu. Šta radi brate, pa evo, lagujem. Hej, braću. Koji malo bi meša, Samsung Galaxy E4 Plus. Gdje si brige koga znaš? Šta radite? Pa evo, blame. Dobro smo liča. Pa eto, dakle ste? Što mi ti ješ iz ono? Aj samo odi ako smiješ. Šta slušate vi? Kaže, naći ću te u Novom Sadu. Zabavljaj se. Jel' to bila neka pretnja ili kao da zabolijemo, ne razumijem, moraš mi objasniti. Glup sam po tom pitanju. I od luđeg, ima luđi.
Baviš. Gde si, brate? Gde si? Šta ima? Snimaš nešto? Da. Boli te. Vidim, ti imaš mikrofon i... Ma imam sve. Šta je, čime se ti baviš? Muzika. Daj, daj, te nađem na YouTube-u. Kuće, kuće Remica, Remica. Remica? Da, a, sa dva sam. Aha, aha, aha. Znači, su ti koja piratovane pesme? Šta su? Ne. Nisu. Ja imam jednu pesmu samo tu, što to sam fazo snimao 2017. i ubacio sam je ovako bez sad u Marku treba da radim pesmu. Pustit ću ja u live, verovatno, najverovatnije. Znaš da mi ličiš na Đotu jako, brate. Nemoj. Jel te mešaju svi s njim? Ma ne, mešajmo, brate, nisam još naletao. Evo, ti si prvi. A vidjet ćeš, evo, vidjet ćeš, tako su i mene, brate, sa jednim isto youtuberom, brate, mešali me, mešali... Znaš ovog rajketa youtubera? Znam, sve njime mešaju. E, brate, pa, zato to sam to ti kažem, brate, rajke dugo mi 6 soma dinara, brate, recimo, da mi brati pare bude, pošto ti u tim onak youtuberski. Pa, znam, brate, ali ja nisam dobar s njim, kontaš, pre neki dan, neko već sam... Kad ga budeš vidio na pičkavaj ga, brate, i narupaj ga po pičku, ja ne znam, ja bih volao da on vidi ovo, brate, da dođe na prizadati pare. Pa, verovatno ću vidjeti, mogu napraviti sečak iz live-a, brate, nije mi problem, to mi je sve jedno. Napiši anketu prete materi za pare, šalim se, nemam vremena što pričaš, brate. Teži, kada bi se pojavljam na Instagrama, na glup, blame na my glup, koji sam tebi. Ma. Jebik. Samo polako i lagarno. Kakav setup imaš, brate, ali imaš nešto moćno ide? Pa, ono, okej za sad, znaš, ono, skoro sam počeo, tako da je okej. Boli te kurac, ne kod mene, brate. Da, ja imam sličan. Znam što imaš bolje zvučnike i to je... Da. A brate, malo jebi ga, brate. Još sam kupio sam ovaj niz, brate, revizorom. Da, znam. Nije ni za kurac, iskreno da kažem. Nije ni za kurac. Šta ti kažem? Igraš nešto, PUBG? Igram PUBG LOL. Šta hoćeš? Igraš light ili light? Igram običan. Običan, da. Ja običan i light. Nego, brate, imam ja običan i light, brate. Nego light igram zbog drugara, brate. To mi kao, ne kupuje. A dakle si ti iz BG-a? Iz BG-a. Ja sam Smedaka, brate. Te rajke, rajke Smedaka. Nije, rajke je iz Dušanovca. Da. Dušanovca, ne, to je Marinkova bara, buraz. Ideš ovako pravo to na Naškom ulicom, brate, i tu je, brate. Pa, mene svi mešaju s njim, ajem to, ajem što sam se, za malo, mislim, ono, kontaš. On je mene što krenuo da tovari pre neku noć na Discordu i... Eto, moj drugar ga malo izjebo. Debričin. Pa jest. Maj, batulje, da mi učiniš jednu uslugu, častit ćete 50 jure. Šta si rekao ako? Da mi učiniš jednu uslugu, častit ćete 50 jure. Ajde, čujem šta. Da mi ubaciš, batulje, da ga zlaviš na Discord i da mi ubaciš s njim, brate, da pričam. Ajde, daj mi tvoj Discord. Evo ti. Sva... Da im sada će kaže pička, brate, ma. E ti stvarno dugo je pare? Da, brate, možda mi dugo je više, brate, ja mu dao prema dilu, on je polomio pička, ma. Ajde, brate, puca je Remica, isto kao kanal, Remica. Ovako ćemo. Remica, dobro? I on dobro, brate, Araba. Dobro. 8-5. Dobro. 69. Kako si rekao? Remica AA. Da. Taraba 8569. Pa nije to. Sa dva A? Da, sa dva A. Slika kao crvena. Pa najda ne kaže mi da nema. Ajde, dodam ja. Ajde. Evo ti. Tako ide, ajde. Ovo postaje već zanimljivije i zanimljivije, brate. Ajmo što me mešaju s Rajketom sam, strašno je, brate. Znaš ti kak' imam stvari na lupama meni?
da sam ja njegov fanboy i da sam ja kupio ovu stolicu zbog njega. Ja sam kupio stolicu zato što mi se svidjela stolica. Ja sam je vidio kod njega. Zato što možda je kupi svakog. Šta, nema on samo on tu stolicu, brate. Da, ja sam njegov fanboy. Ja želim da nije njega niko ne bi čuo za mene. Ja gledam, brate, što priča lik. Kažimo da je on... Znaš ko je Gagi? Gagi, on je E, to, taj, on mi je drugar, on ti je usvađao sa Rajketom. A Rajket je buraz, nema šta da iznese protiv njega, pošto on, brat, iznao sve argumente i... Ako hoćeš u kuce pogledaj video, vidjet ćeš šta je Rajket rekao. Evo, Maturi, dodao sam te, brate. E, sad ću da vidim. Ćemo se tamo vidu, bacine, brate. Ajde, brate. Ajde, tako ti je na YouTube isto blagota, hoćeš pogledati, ajde, ćeo. Eto, brate, šta vam kažem, te rajke duguje pare, sitno, jako sitno, znači jako je, znači sad ćemo, hoću te zovemo Gagija da naprimo loma, a Gagija mislim još uvijek u školi, mislim da još uvijek u školi. Šta ja snijem da kažem, lajkujte svi stream, subscribeujte se brzo. Pa brate, jeste, zato što je ispak glup, razumiješ, nije mogao, on jeste ovako gotivo on lik, kad pričaš njim i to, brate, ali... Ćao. Budu zribe tati. Jeste gotovo, brate, ispad to, brate, ali mnogo je glup, mnogo je ispao glup. Mogu je sve to da reši u dve reči, ćao. Majte su me kupušne. Naravno me to, brate, što je. To sad to kažem, reset. Jako sam se iznervirao. Kaže... Remica, lagano, brate, to ti kažem, brate moj, to možeš malo da mi je, polako, brate, bit će sve. No, hej, okej, to je u redu, brate, to je u redu, da smo ti svi isti, ali... Kako ti objasnim, brate, on je napravio video Urketu, nije razmišljao njega neko može da ubije zbog toga. Nije uopšte razmišljao da njega neko može da ubije. Da neko može nešto da mu uradi. Da on ispadne krivi. Tu šta god da se završi, da on nju prijavi. Da ona njega prijavi. On će sve jedno morati da ide u policiju, da daje izjavu, da ovo, da ono. Ispao je glup. Mogu je samo da prećuti, ne, on je u tome trebao nađe kontent. Našao je prvi klip 150.000 pregleda, drugi klip 100.000 pregleda, vidio, opa, ovdje može pregledi. To se ne radi tako, bre, šta ja snimam, čovjek se baca sa grada, ja tu snimam, brate, objavim na YouTube, šta ko, imam 500.000 pregleda. Ne, brate, treba imaš neki respekt na YouTube, vrte, te ljudi poštuju, a ne, da, znaš, ono. Jeste, brate, vrem je celu. Video sam. Znam, brate, ono... Ne razmišljam. Pozdrav, brate. Svi lajkujte stream. Ćao. Ćao. Dakle ste? Idemo sada, ti? Isto. Koje ste godište? 2002. Zaprati ministra, malo ministra. Pošalj. Koja ste škola? Ček, vem kako se zoveš. A, idemo u muzičku. U muzičku, i Sidor Bajić? Da. Lepo, javite se. Aj. Aj, pa se čujem. Reši Girica lagano. Puba! Puba! Crnje grad. Mogu ja što ti pitam, možeš brate Andrej, sve što god želite, ja sam samo iskren i sve ovog pričam iskreno s vama. Tako da mi to nikakav problem nije, verite. Crnje grad. Prebacim još ovih egziciju.
Lera mogirica. Au. Au. Au, šta vi, roditelji, gde ste burazno, on ima 10 godina u vrh glave, blinu me, gde ste roditelji? Možeš da napišeš broj telefona, to nikako boki. Ako hoćeš, skoči mi na Insta, da vidim ko si, ali te nam real life, dobit ćeš broj. Ako, no ako broj, bre. Skromno žao mi, ali... Nedom sam napisao i zajebao sam se, napisao sam nekim ribama broj i cimalo me petoro ljudi onako. Manji moderator bro, to ti ne ide tako ureći. Moraš biti aktivan, dobiš moderator za sve. Ovi ljudi svi tu koji vidiš su mnogo, mnogo dugo sa mnom. Brz je igra. To je fan, iskoči mi brete me. Iskoči mi, napiši mi poruku pa ćemo vidjeti. On zajedno je, on zajedno je. Gledaj kurac, crnic, pička, sisa, pedo. Pratite YouTube. Aha. Otac i baka. Alo, uđite, ukucajte na YouTube Blagota. I eto, lajkujte live i... Živim na stream. Ćao. Laku noć, pa te. Što je, gdje ćeš? Tamo gdje ti nećeš. O, reši. Dobra, ajde, ćao. Što to? Pa da bi se pitali budale kao što si ti. Mhm. Ne razumijem od toga što ti rekao. Šte, pa dobro, ne ponavljam glubima, ja kad se kupam i uši perem. Koje si godište? Tvoje sigurno nisam. 0-3. Moje jesi. Ekstra, briga me. Dakle si? Iz Kragujevca. Ti? Novi Sad. Novi Sad, ekstra. Što je to smiješno? Nebitno. Bili smo tamo na ekskurziju u 7-8 razredu, pre 3-4 godine. I kako ti je bilo? Pa, družili smo se sa bubama. Ti baš imaš problema s glavom. Da, imam. Vidiš. Da. Nije tebe lako. Nije, nije. Nije, brate, stvarno je. Špičko materno, bre. Oho! Šta se radi? Evo ništa. Ovo je jedna faca odavde, a ovo je druga. Šta vam je druž? Kao da mi je umro neko, ne daj Bože. Ne daj Bože. Pa, stvarno ono, Blade tako, ne mogu te ljude, bur, staj ovo, šta, kaže, dobra je, dobro za potapanje kupusa. Koje, to ti kažem? Vidi, ne, deba, koliko vas volim. Ma šta bre, bez psovke, nisam ja family friend, to treba tući, treba, veruj mi. Sun, super chat, Sun. Ajko ti svi stream brzo. Šta radiš burazeru? Evo brate, ti je? Opa, reši me. Šta je s tom bilo, brate? Brate, udari mu sa motorom. Pao si s motora? Pa je. Odakle si? Izvali. A, neću da idem sutra skovoj. Kad si pao? Danas. Danas si pao. Bez kacige? Pa... E, moj ti... Kako ne staviš ruke, brate, kad padaš tako... Staviš...
Pa znam, brate, ali se stavljaju obe ruke, brate, ne padneš na glavu, da ne držiš glavom, ne daj Bože. Pa sjebao sam, brate, ruke, ali ovo je na žicu, vidiš ovo. To ti je na žicu. Šilite, a? Nije. Što to je tako? Pa, zato što nije bilo mnogo isječeno, brate. No, majde, brate. Pa. Bole, pao, brate, brate. Prvi je pa to jeste. O, Srbija! On ne znam, bude da se izvini kad tako nešto uradi, nego da govori kako je on u pravu, razumiješ? Ajde, on iznao činjenice, rekao je ja sam u pravu, na, on to nije rekao i tu je popušio. Jesi normalno? On se čadom spotu, ono, ide gas. Čuo sam. Ide gas. Jao, mamo, žena me ostavila. Što? Pa ne znam, baš pa neki drugi se jebe, puno bogatiji. Ćao. I pura, nema ovo kjeriba. Gde si, gde pate? Lajkujte stream, brzo. Brzo. I zamo. Gasi muziku, molim te, molim te, gasi muziku, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te, molim te. Želim. Mrš, bel pičku materiju. Baš to. Ide gaz, braću. Ide gaz, malo radi sve za nas. Šta se radi? No. E! E. Šta se radi? Si ti youtuber? Kako se zoveš da te zapratim? Blagota. Da. Načuješ se. Evo, zapratio sam te. A, hvala puno na subscribe-u. Da. Ček sam da nađemo da. Uroš Pantić. Da. Hvala puno na subscribe. Mir dva, čao, pozdrav, čao. Bio sam... Šta se radi, narode? Ha, čao! Čao, mnogo si sladak, mnogo si sladak. Ličeš na rajketa. Ouu, nisi mi to rekla, ono... Kako i na Instagram, pričaj! Na, ne gotivim se baš s rajketom. Dobro, baš pričaj. Kako ti je Instagram? Evo ti. Ouu, sasa. Nemam Instagram, nemam Instagram, mislio sam da mi se mi pitala TikTok. A ti si neki kao YouTuber, a? Nisam. On je gamer.
Vidi. Palite bre. Alo bre, šta se radi bre? Vidi, znaš šta je rekao komšija? Ma nije streamer zajebao. Alo, evo, znaš šta kaže komšija bre? Idem ti. 1-0. Daj brate, nemojte me zajebavati, količina raketa ono. Dečko di je bola ono. To će sajno problem, ajde. To movat, ko te. Nema niko problema s pitanje. O, o, o. Neću da priča sa nama, ćeš isti nizu. Ajde. Ajde, kreni, pitaj. Ja da pitam. Ja sam roza, ona je plava. Dobro, ovako, da li roza ima dečka? Nema. Evo, to je to, ajde. Ćeš da budeš moj dečko? A? Ćeš da budeš moj dečko? Oću. Ja tebe pitam. Oću. Omljeci, ajde sad ti pitaj. Da li bi mi dali Instagram? Pa, ne možeš mene da pitaš opet. Aha, dobro, nju. Koji si godište? 99. A jesi to obe 99, samo mi reci. Da, a ti? 03. Dobro. Ajde, pitaj plava. Čekaj. Koga? Oj, dobro. Evo, zaprati se me Instagramu. Moram da žurim, tražim drugara, zaprati se me Instagramu. Blago te. Javite se tamo. Kako se zoveš? Da, na Instagramu. Ne možemo sad. Pa dobro, kad stignete, samo se javite tamo. Dakle ste? Čekaj da srinam, dobro. Dakle ste? Koga pitaš? Pa obe pitamo, dakle ste. Pa ne možeš obe da pitaš, pitaš jedno. Dobro, pitam tebe, odakle ste, eto, obe, dakle ste, pitam tebe. Iz Smedereva. Au, gdje je u Smederevu? Ne, u sad. Ja, dakle si ti? Ja sam iz Novog Sada, ali često dolazim u Smederevo. A dolaziš ovamo? Da, na Leštaru, tamo imam kuću. A ne, mi smo ovamo prva lipska radinac. E, pa ima, ima, au, ti si u radinicu. Ja imam je i stan kod Duda, tamo, taj deo. Kod Cvićeve škole. Tamo stan. Tamo ima stan. Tamo. Dobro. Pa kada dolaziš ovde? Pa dolazim, često, ono, tipa sad ću doći za nekih mjeseca, ono, tako. Sad? Pa za mjesec dana dobro. Na leto? Ne, ne, za mjesec dana prilike treba da dođu. Dobro. Hajde, pitaj, Karol. Karol. Karol, Jana. Pitam... Al dakle, rekao, što je rekao srednji? Novi Sad, Novi Sad, Novi Sad, da. Koga imaš ovde? Uff, teško sad da nabrajem, glej. Imam teču, tetku, brata, sestru, gore u kući imam babu, tetu. Brat mi je 97, možda i znaš. Kako ime? Ilija Dimitrov. Poznatno. A koje godište? 97. 97. A on je 2003. Ja sam 03, da. Pa li imaš curu? Ne. Trenutno ne. Molim? Trenutno ne. Šta si upisao? Ja sam druga godina mašinske škole. Dobro. I tako. Tako. Da, top. Ajde, ovaj, pa se čujemo. Moram da, ajde, moram, tražim drugara, već javite na Instagramu. Ajde, čao. Uff, sljedeću bi mogu da pitan za tvar, kako zna, to bi bilo fino. Kako je pedofilčin. Stani, rimca, brad.
Ćao. I, kako plavuša, baki. Kuk sam ignorirao. Kaj girice, a raci, ova levo je. Znači, ovu levo bih. Isto. Mesec dana, možda idemo s pederu do mesec dana, vidjet ću. Zvali me Đuro Testament, ovo. Šta se radi? Evo bro, čekam mi se update-uje Fortnite, šta kod tebe? Evo, streamujem. Streamuješ? Aha. Lepo, lepo. Ti, jel ti streamuješ ovako? Budu pozdravljen. Jel ti streamuješ? Ne, ne, ja brate, samo igre si igram, ne streame. Mhm. Lepo, evo ti na YouTube ako hoćeš, baci subscribe. Ubite vrata. Važno, vrata je pa... Ajde, ajde. Kaže, Fortnite proba jest vrat. Daki, za jasno mi smedrevam, pa lepo. Cimam ja, kad uđu. Da zablejim, razumeš. Može pozdrav, admin Latić, vedih pozdrav. Ćao. Gdje ste druga, vrat? Ćao. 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 Dakle ste? Dakle ste? Subotica. Ouu, ali im kasnije, mara namo. Kaže, pug je bolje. A, on, jest. Kako je cima, bolje. Ćao. Na, evo kako. Naravno, cima. Ali mi će, zapratim ministrom, brate moje, zvati ću ti ja pa mi iskoči tamo, ćemo se baš dopisujemo. Maš, napišite moderatorima na Instagram. Opa, imam čašu da prosmem koga ne put. Buraz, rajke mi. Mi pričamo, se prodere, brati, meni ispadne Somersby. No pivo, no alkoholno piće. Ispadi me ako sa stola, brati, i sve ako po dole, po kablovima. Dobro je, po ništa nije bilo, brati. Kaže, dobro ti mogu ti reći samo nešto, ha ha ha, 13 gledaca propaja, ha, kog si mi ja svidjeti? Ne ima 20 gledaca. Šta? Dobro, bet, to je tvoje stoje, lajte što je lajkuje, tjerne. Ondoš, nije to, brate, ništa sporno, baki, tvoje, nije, baki, niste mu trebali brisati komentar, pustite, brate, opiš, što će. Samo sam rekao, no, brate, no vređenje u chatu, ovo nije vređenje, ovo je iznošenje mišljenja, tako da, ne znam, to mogu prikažem sad, probat ću, nisam sigurno se da se prikazalo, za hitrstvo, ma kako, ne, mi bacite sub, ne potrebno biš, poruka biš samo kad ti ja kažem i daš 300 sekundi. E pa bolji je blagot od tebe, od koga? Zijem grad, si mi je brat, ja si mi je gotio. Mislim da veli čak nije bacio hit na mana, ali ajde. Samo sportsku robu, samo sportsku robu. Vidiš mi pohod, lajkuj svi stream brzo. Pa svi baci lajko. A, no hater. Osči lepalo. Au, nemoj skip, no skip. Kako je lepa riba. Ok, vete, pogledat ću čim budem uvati u vremena. Stori pogledat ću ono što serem brzo. Trka.
kao da nešto pametno radi. Vratio sam ti follow. Brz, jel ti imaš patlja što pinča, bret? Ja imao istu tu kera. Do pre dve dine. Najlepši dečko. Ne, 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 ti si najlepša. Ili najlepši. Uf, pederski ozvučalo baš. Ja mislim nisi tako si žansko, ako imaš preko 15 godina, što imam 16, pa sad će 17, tako da 15, preko 15, to je 16, 17, 18, do 25. Što pričam, ja sam ljudi retardiran. Ćao. Koh, me skipala bura. Ćao. To ti kažeš. Gde si, brate? Gde si, šta radite? Evo, brate, ništa, ko je ti, šta ti? Čemu cigara? Gdje, brate? Aha. Jel' ovo levo muđe? Ne, brate, ćale, ćale. Evo me, brate, muđe. Upale mu šiške u oči. Aha, muđe, brate. Imaš YouTube kanal? Imam. Koliko imaš sabova? 3K. Uvijek to sve, gaj se to copyrighta od... Bukvalno, da. A, brate, će bude na YouTube sad, jel? Da. Alo, pičko, da. Daj kanal, pičko, mate. Daj, ajde, pičko. Čekam. Napisao sam. Napisao? Blagota. Blagota. Predno pet mi to je, gledam šta je... Stavim, sad smaći. Au, brat. Pa ček, ti snimaš lagje, vidiš. Aha. Au, pičku, mate. Najjače, brate, najjače. Gle. Brate, ne veruj. Ja ću, brate, ovu. Tako. Ne to ću te druge rasni. Subajte se, bacite lajka. Evo, brate, odmah. A ti si meni kraj, brate. Gle, ovo nešto liči, vidi sunce. Braćo, pozdrav svima u lajku. Al malo ti bagore. Malo laga, brate. Ne verujem, ne znam što. Možda vama. Ne znam, brate. Šta se se reći? Sranje, ne. Sranje, brate, ne. Krademo od komšije, evo te. Ja ti kažem nešto. Ajde. Upala ti šiške u oči. Sere, mani ga pičko metra. No hate. Čekaj. Daj bre, gasi. Smanj malo. Gasi, brate, kupiraj. Jebi ga, brate. Ima nekih, ovaj, pičokar. Ima. Idu pič. A ima, evo isto ne ispade mi cigara. Karaš li, brate? Karam, brate, sve što je kućni bilet. A to, a? Pa. Ne. A što to? Ne znam što to. A najboljim prijateljima? Samo ponekad, samo četvrtkom. Da, brate, snimamo za YouTube, idemo, stani. Idi gaš, idi gaš, alo. Šta je ovo, ne, sviđa, sviđa, ovako, stani. Ček, mikrofon, gledaj to. Pozdrav, jefto, pozdrav, Gaming Alexa. Okej, pak si s komšićima. Pozdravljam i ja. Evo, jefta, pak si pila neki, to si ti, vrda, ne? Ne. I nešto tako. Ne laguje, kaže. Od kad snimaš za YouTube? Kod je modera? Tri mjesta. Tri mjesta, a mi sad našli neke, brate, pičke.
I ovaj, šta sam te reći, kao likuša snimaju za YouTube, valjda godinu dana imaju 10k. Kako izgledaju? Kako izgledaju? Pa brate, jedna ima plavu majicu našminkana, brate, kilu šminke na njoj, ova druga... Ljubičasta. Tak, neka ljubičasta, ne znam brate. I Smederevo su. Moguće, ne znam. Kako se zove na YouTube? A? Kako se zove na YouTube? Ne znam brate, ja sam ih pitao, nisam ništa rekao. Ču. Gdje se gleslo. Ribe, pričao sam s njima, brate. Gdje se ovo? Če naći ih odmah. Jesu ste, ali da igrati istine izu. Jesu vas pitali da igrati istine izu? Šta kažeš? Jesu vas pitali da igrati istine izu? Ne. Nisu, brate, gledaj kakvi smo ružni, brate. Ko će igrati sami istine izu? Iza, zov, omegle. Ajde, sad ćemo. Ne, mogu da je najde. Pokušam da najde. Nije ovdje na Živkoviće. Nema šanse da mogu naći. Ajde ljudi, vi koji ste najde, probajte ih pronađete. Ako nađete... Ko nađe... Mi gledamo i dalje tvoj live, ajde. Šta piješ to pivo? A, znam, loži. Sok od ječma. Od ječma. Ječan buraz. Nema reklame. No, brat. No, slabije se rekomenda live. A, brate, next joy. Ne, nije bilo isto na izo. Nego pitanje i odgovor. Pa, to ti isto. Pa, isti kurac, man. Nemoj da psuješ vemi. E, to već nisam. Voli me, kurac. Neki ali kuše u triple da se mi drugi. Šta fali? Pa baš. Mislim, šta fali da se utrbaš? Pa nisam. Lol. A ne fali da se drugiješ. Brate, ovo je Janko 2. O, šans. Čemu to? Niko ne razumio. Bukvalno ono. E, ali te pita me nešto da. Moja kita. Čemu ta slika na ovo? Gdje si čela, brate? Aha, čusti ja, thumbnail. Yes. Šta jedeš to, matori? Svoj kurac. Avo, brate, mogu i ja. To ti ti mali. Piša, brate, piša. Gdje si uzeo stolicu? U čurugu. Gdje? A? U cigatronu. No reklama. No reklama. Koliko si dao? 20. Papa, brate. I kakva ti vanka? Dobra. Dobra. Pa ova moja kršina košta sve zajedno 20.000, brate. Misliš kompjuter i sfera? Pa da, bre. Jebi ga. A jebi ga, treba sada da mu dodam neku novu grafičku i tako da stane. Pa ako stariji od tebe ne vredimo da davati. Ba kakvi, brate, 2018. Godište. Samo grafička, brate. Samo grafička nije nešto, a i treba još jedno 4 giga rama da bude tu. Dodaj mi... Koliko imaš rama? Ja, 6. Ja, 8. Ne možeš širimo ovo. Šta kažeš? Ja imam 7 plus 1. Da ne bjerim ovo. Je, brate. Pa? Jel ti streamaš GTA 5 roleplay? Mhm. Meni ste poznato, ne znam. Igraš Zulu, brate. I ti to ponekad. Pa možda si podat, brate, s Gagijevog klipa i što izbaci ove nove, znači kao Gagije. Ajdaj, brate, Instagram pa da te zapratim kako hoćeš. Ja mislim da si od Simi, da te znam od Simi. Od Simi, ja? Od Simi, ja. Da. Redo me dva puta. Dobar sam s njim. E, pa jeste, brate, eto. A ja sam mu pojavio glavu. Jedni ga, brate. Dakle, zaboravio sam. Novi Sad. Novi Sad.
A, Novi Smrad, aha. Vidim. Najjače, brate. Dakle ste vi? Sremska Mitrovica. Neću zatvor. A, brate, robija 10 godina, brate. Gulim kaznu Mitrovica. A to što sam... Čivavi... Durao kamen u anus. Samo žalim se. Lol. Koja budala. Ne mogu, brate. 5 godina gulim kao... Kaznu Mitrovica. Koje ste godine, sad ću ja ti kažem. Ti si, brate, mog tri puta pogađa. Možem. Ajde. 2003. Dobro. 2002. Dobro. Ili 2004. Poliša za rampi. Treći. Eto. Še piše? Ti. Ali pusti mene. Pusti se pogađa. Može tri pokušati. 0-4. 0-4. Brate, pričaš prebrzo, neko tamo. 0-4. Stem. 0-4. Jeste? Jeste. Pa otko ja znam. 0-3, brate. Koje ste igovište? Brate, ja sam 5. Molim. Vule x ee pos. Kako se zovete? Brate, braću, zaplatite svi kole 20 godine crta. Sa 2 L, i kak se zoveš, Nikola? Neće. Neće, ovaj 07 smrad. Puši. Ne puši on, pušim ja. Al' najbolji drugarima. Drugari, sediš mi na... Kari... Znaš šta kom... Znaš šta kom šikaš? Vidio, 1-0. Nihko kanal, nemoj kanal, bro, nesmisno. Gdje si, brate? Evo ga, počeš se igraš. Opaluj Vuitton malo. Čuči Gucci, ovo ono. Nije Gucci, nego Louis Vuitton. A, rekao sam prvo Louis Vuitton. Da. I tako, aj. Vidimo se uvijek. Aj, brate. Copyright. Slijedi. Lajku ti svi brzo stream. Brrrr. Porušeni smo. Bam, bam. Pozdrav, Andrija, pešite tebe. Ćao, nema noškip, noškip. Ugasi muziku. Ide gaz. Kako si, brate? Pa, šta mi, gospodju, nema ništa. Ale, loka. Koka. Bravo, ali kokoška je, brate, glavno u sportu. Još to najčest. Pa tako je, brate. Ajde da ti probam jednu foru, brate. Ajde. Nemoj sutra da izlaziš u grad, brate. Što? Pa vataju majmuni. Kupio si foru, brate. Dobra fora, priznaj. Dobra, što si neki policajat? Odakle ti to, brate? Pa vidim još... Srpski znak sa strane i sa strane druge, od druge strane se ne vidi. Ali nisi policajac. Ma nije, brate, obično majica, bre. Zato što imaš bradu. Tako je. A oni ne smije da imaju bradu. Tako je. Ma oni sad sve smeju da imaju. Smeju, ali kad rade 50 godina posao. Pa dobro. I to je nešto. Ništa, pravda sam ti dobru foru, brate, nemoj da je zloupotrebljavaš i no. To je to. I nemoj da snimaš. Ne vidiš se nigde ništa, ne boj se. Ba, makar mene. Ne boj se. Ja uvijek pitam preko što. Bravo. Ajde. Ajde, čio. Pitam kurac. Stran je grad. Niko ne razume čemu to, bur. Kovarčica.
Opa. Kako se vjeti, može bolje, pa može, hello, hello, where are you on? Bam, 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 bam. Pozdrav. Gdje si vjeti? Dakle si. Muđa. Nije muđa, ja imam bakar. Da kuđe uskućeno vas, a? Nije muđe, ja imam bakar. Slušaj! Ajde. Pa približi još bliko. Kako dobro dupe imaš. Znaš ti ko je, znaš ti ko je Neša? Neša. Kako znaš ko je Neša, jebate? Ja snimaš na YouTube. Brate, pornhub.com, ideš Neša, brate. Neša, dobro. Lepo, što ti? Samo ukućaj, veru, neće se pokajati. I ukućaj zi grifi, znaju ti ovaj. Ču ti, bre, već. Evo ti. No, ja sam ti. Evo ti na YouTube. Što ti piše da si s Kosova? Lađi, brate, sad će on se subscribe vodno. Odakle si? Čačak. Gde, odakle? Čačak. A pišao si s Kosovo? Ne, brate. Svarno ti kažem da pišu ovdje na Omeglu, pišao si s Kosovo. A svi follow filip.matic.c, vidim da je live, pa zato. Jesi ti neki streamer? Brate, nisam ti ja streamer, ja sam ti poznati youtuber, lol. Kako ti ide YouTube kanal? Brate... Kucaj muđa. Bože. Drkam se, drkam se. Check second. Aj. Idemo subscribe, Social Blade Stats. Sačekaj da te vidimo, brate. Nisam snimao ništa 10 dana. To svi kažu. No excuses, znaš kako kažu, ajde. Da vidimo. Alo, ajmo dobar, 400 pregleda, dobar. Ajmo si jebano Wi-Fi. Čuti, debit. Drka se, drugar, šta radiš, brate? Evo. Chilluješ malo, a? Mhm. Stream, a? Sad ću malo uđem u stream, radite. A obrate, vidim sebe, čekaj. Ne, nemaš ti YouTube kanal. Misliš? Barem sa ovo koji si me subovo, nemaš. Dobar je. Mislim, nema. Brate, imam, ali... Ovaj... nisam toliko popularan, znaš. Pa da... Kao da bi... I mora negdje bude početak, jebika, znaš kako kažu. Znači uvijek mora se krenu. To ti kažem, brate. Ništa, onda vidimo se, ajde. Ajde, brate moj, živio. Baće sam tu, baj čao. Ajde, živio. Evo, kom rekao, to sad znam gdje su oni. Ćao, ne, no skip. Koje ste gledište prvo? Zajebi ovaj YouTube. Ne, stani. Evo, u šta hoćete, znači na... Jesam, ali ne morate da se snimate ako nećete. Pa nećemo. Evo, ja samo stavim sliku, evo, ako preko i ćao, brate. Evo, vi se ne vidite. Ne vidite se, 100%, uđite na YouTube, proverite, ne vidite se. Koje ste godište? Na YouTube, evo, ukucu na YouTube, ako vidjet ćeš da je slika preko. Evo. Evo, ukucu vidjet ćeš da... Sve ne ide. Da, pa čim vidiš da je ovako stoli stvari i ovako. Uraz. Šta si nas pitao? Koje ste gojište? 2002. Stavi nešto preko pa se drži umaram. Aha, a... Odakle ste? Vrnjačka Banja. Opa. I eto. Evo ga, mogu vipu. Mogu moriti. Fars. Mogu moriti. Mire, što mi se smaješ? Jo, evo smo se... Nisi stavio sliku. Jesam. Jesam, evo kasni live. Ne, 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 ne
A što, nećete se vidjeti na live-u, lepe ste ove, brate, šta niste, ništa pogrešno rekli, brate, ono su. Dižete mi popularnost, dižete mi publiku, razumete? Aha, okej. Pa da vas pustim u live ili? Pusti nas u live. Niste ništa pogrešno rekli, znaš, ono kao. Šta radite vi? Evo ništa, blejmo. To je lepo. Nemo li tripe. Ovaj, hoćete da date Instagram? Pa, ne bismo baš ovdje ovako javno, tako da... Evo vam moj, pa vi zapratite mene. Pa da imam. Tako oni neće znati. Pa da mi zopali. Evo. A gdje vam je Remica? Remica. Ne znam, u razlik, napisao mi je iz Trstenika ste. Joj, to je onaj moj dečko. On je tu kod mene u chatu. Tu je kod mene u chatu. Vi ste iz Trstenika, 0-2 ste. Da. Pa što niste, rekli da ste iz Trstenika? Ja znam, ja znam ljude u Trstaniku. Ali u Vrnjačkoj banji stanujemo, lol. E, znate ko je Mijano Nešić? Mijano Nešić, znam. E, pa ono mi je drugarica. Ko je još? Luka Jeftić. Luka Jeftić, njega. 0-3. Koga znam, još Karamela. Karamelu, ne znam. O, kako moš njeme, ne znaš. Pa to znam, nema pojma. Pa eto. Ništa da uvijek javite se na Instagramu, pa se čujemo. Da. E, obavljeno, hvala, znači, idem da otprati prvo Remicu, zato što me nije zapratio. O, ajde, ajde. Ajde, pozdrav. A ja ću ovdje škulturno, ja. Vem ću da ismaram i se izjebam. Traži neke ribe koje bi tvrkuvale, ju koliko. Remice, što si odprtio, sram ti bilo. Lajkujte svi stream brzo, brzo. Čudo sam me sad da riba, sam morao iskipi. Brz je grad. Pozdrav. Droge malo voliš. Kako? Droge malo voliš. Ne, ne, ti? Ne. Lol. Lol. Reset. Ajmo svi brzo like stream, brzo da izgledajte streama, what the fuck. Ćao. Ćao. Odakle si? Odakle sam? Da. Sa Zvezdare. Ćao. O, čemu to? Brzega. Ćao. Uuu, koji skip sam. Rajke? Ne, Muđa. Serbija. Baka Bras. Ovo je bre, Janko bre. Ne, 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 ne. A ubre. Nisam ja Janko. Ja sam, Guldanito. Guldanito? Ovo je, može slika? Može. Odakle si bre? Iz Čuruga. Dakle? Čurug. Gdje ti to? Kod granite s Kosovom. O, da. Šalim se iz Novog Sada. Čurug ti je 10 km od Novog Sada. Ali igraš neke igre? Igram. Šta ti treba? Igraš CSGO? Igrao sam, prestao sam.
Koji si rang bio? Da ti bro, ću ti ga spasno, ko ti brate, nu, nema pojma, molim. Koji si rang bio? Na rang koji sam Master Guardian 2. A uu, pa slabo. Koji ste ju? Ja sam bio Legend Tigru. A šta igraš još sam CSGO? Igra malo PUBG Lite, sira još igram FIFA. To lol. Lol, to nik, ne znam nik kako se opali da kao. Jebi ga, ća brate. Brz je grad. Loga je loga. Nego nas po... Ajde ga ćemo lol. Polako žato, polako, polako. Ajde upade. Remice brate da te tražim ili? Ovo da bag, bilo malo fe. Te je pominao, da sam ja, da ti si najnaravno, ti si najnaravši. Ili je... Najpša ili bi ili šta? Uaaah! Šta? Evo kada je dečko. Čak, malo da sam imao. Ko ste gojište? Ja sam četvrtom. I... C za laganje. Au, ja. Brate, što je čemu ta faca? Kao da sam ti fame ljubio, ne daj Bože. Brate, naprije facko. Šta je? Sad ću te bijem. Ništa. Ti? Snimali ste YouTube, a? Da. Koliko imaš sabova? 3250. Ovo, lijepo. Možda mi se subaš? Mogu. Ajde, ja ću tebi. Evo, ovako se zove. Duca 9. Evo ti. Kako se ti zoveš? Blagota. Blagota? Da. Čekaj sam li. Blagota. Možeš da me nekako reklamiraš, ako nije problem. Mogu. A? Mogu. Ajde, svi idete, bacite sub, čekaj. Bacite mu sub na kanal. Čekaj. Evo, ja ću vam subasniti. E, tako. Eto, dečko se trudi. Bacite mu sub slobodno. Ko ti je... Ko ti je dizajner? Čega? Ne, super da neko. Šta? Pa imam istog dizajnera, kralju. Ko je tebi? Vico. Ti njega znaš? Debil bre. A? Debilko. Što? Retar bre, sada gubi dok je mater. I on tebi isto radi tamo, jel? Ne brate. A radio ti, a? Radio, jest. Opa, 244 saba imam. Hvala ti puno. Ništa, brate moj. Ali, slušaj, odakle si ti? Novi Sad. Pa isto, brate. Tu Beočin, okolina to. A, znam da je Beočin. Znam, brate, da imam dva drugara iz razreda, oni su iz Beočina. Ko? Pržnica i Puškić. Pržnica, Uraš? Da, i Puškić. I Vasilije? Mhm. Aha, otkud ti imaš toliko 3000 blaz? Mogu barem da mi napaciš do 500, dozim na 300. Pa nemam trenutno toliko ljudi. Koliko imaš? 15 ljudi na live-u. Koliko imaš u live-u? Šta si rekla? 15 ljudi. Aha, pa nek mi se sube ako mi nije problem. A ja svi mu se subite na kanala. Rude, brato. Koliko imaš 3000? Ček. Ko... A, dobre. A šta ovaj, tebi Vica isto radio nešto? Mhm. Šta ti radio? Ovaj je.
Ono gore. Banner? Da. Koliko ti, koliko ti naplatio? Nije mi naplatio. Nije? Mhm. Tebi? Znaš koliko mi je naplatio? Koliko? Sama. Koliko? Sama. Kažem ti ja. Ja ću njega prebiti. Nema vez. Na pička mala bre, cistica mala bre. Nešto sam čuo da sere po Beočinu za mene. Šta? Piša mi je lik iz Beočina, danas, juču, ne, danas u školi rekao je kao, kako ti problem imaš s Vicom. Ali to će dobit šamar i dobit ću još dva šamara, se razluđim isto. Neće ni jedna biti bez. E, hvala ti Buras puno za subaj, znači kralj si bukvalno. A ništa brate moje. Imaš Instagram? Imam brate. Ali si dobar s njim, reci mi. Pa, na, pa, imali smo sad više drame, ima novo se kuće. Novo se kuće. Mogu se pre kuće. Onda... A vidjet ćemo kad budem, vidjet ćemo da je toho čovjek kad budem stavio ispred njega. Samo ću reći vidjet ćemo. Znači... A, bi mogla da nekako reklamiraš na Insta, ti nije problem isto, ja ću tebe. Baću ti, nije problem. Da, po, sam me zaprati. Čekaj, sad ću te zaprati. Au, baki. Au. Gledaj, ovdje je sve u kurac. A znao sam, to mora meni da se desi, to je sreće. Čekaj. Čim smo ga spomenuli, je? Ako mi se još neko nije suba, eto, neko mi se suba, bilo puno bi mi značilo i pogledajte zadnji klip, lajkujte ga, ako nije problem. Ako neko gleda live još, kofo se. Šta
E, brate. Ajaj, ovdje se prosto. E, reklame, zapratio sam. Ou, čim bi ovo mogu dobriš. Ovom testaturom što ne radi. Lol. Ja sam, opa, ja sam najjači. Ou. Ou, brati, gdje sam ja... Ti imaš više cabova od vice. Pa imam. To što sam doktor. Au, brat, boli te, ja nemam 300, jebam ti, jup. Pa dobro, polako, on ti gdje to je klipove? Aha, samo mi tamo je ove pravi. Koliko ti plaći tamo je ove? 300. Smrađi na malo. Ček, samo sekund. Tu sekund svačem, svoj sjajem, čekaj. Aj. Ej, buraz. E. A, man, kući. Dobro, čekaj. I buraz, mislim, kaže onda pravi kao kvalitetni thumbnailove, to, i znaš ti neke thumbnailove praviš? Ne sam ja, imam ljude koji 6 puta bolje radi od njega. Majke, ko ti radi? On je meni radio ovaj thumbnail što sad vidiš. Čekaj, taj? Da. Mm. Znači, imam original pozdrav. Zaprati list, jesi? Da, da. Češ te reklamiram odmah, ako ti možeš ti mene, ako ti nije problema. Evo, ček sam. Stigao je. Brez, to ti jesi tebe. Šta? Pa, što onda ja sam Duca 02. Ček, neće da me čita. Nije me toliko bilo, vratio sam se u Omegle Live. Nisi mi pisao poruku. Evo sad ću, evo jesam sad. Aha. Ti stiglo? Da, ja. Tamo ću te repostiti da te ja reklamiram, ako ti pomogu. Znaš kako? Evo. A? Ja sam se zajebo isto tako, mene su reklamirali Muđen Ćale, Nugato. I? Ne treba tražiš reklame, to ti je moj savjet. Ja sam to radio, ne treba da žuješ. Evo. To ti je neki moj savjet. Ja sam dobio te reklame, ali su oni dobili loše mišljenje o meni, razumeš? Mmm. Ali su ti pomogle reklame? Pa jesu, očigledno, ali nije tu stvar. Nije tu stvar u pratiocima, nego u respektu, brate. Da li tebe ljudi na ulici poštuju, brate? Džabe tebe, možda imaš 500.000 ako tebe ljudi ne poštuju, izađeš na ulicu i te prebije, razumeš? Da, inače, hvala ti, brate moj. Ništa. Da su boli to. Maš, ništa, recimo. Sada ti ovako blejiš malo, no? Kad, šta ti snimaš ovako? Na laju samo. Na no, tome si uspio. Pa.
Kako sam ja čuo, ti live-ovi ima i gleda spred nje, to može postati popularno, ja mislim. Jeste. Bada te ovo. Koji si ti smjer u mašinsku? Kompjutersko konstruisanje. Dobro. Ništa onda, baki, čujemo se, hvala ti, oho. Aj, baci repost samo. Bačuješ. Ja sam jesam. Aj. To je to. Vidimo se, ćao. Aj, čujemo se. Ova, tvoja, droga, moj grad, tvoj grad, moj skad, tvoj skad, vojska, moj, te up tempo, sam vezo, sam vezo, bi kešvo, sam keš svoj, sam stego, čelji, čelji bruj, gde si bat, kako si? No, povijem do zore, nije na blaku. Da mi raid kanal bude smrt. Ali neće da biti ništa veća osmar ljudi, gledaj vrat. Vas moderatora čuvam za nešto veće. Nešto divilje. Brz je grad. Koka, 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 koka. Moča. Ne mogu da budem s kufom, jedino s dve. Tebra, moj si lep. Moja kaže niko. Ćao. Ovo je mi poznata. Ovo je brate, ona, Anđela, Anđela rađa. O, Anđela. Jez Bogu. Mislim. Opa, Audi, a? Opa, Audi, a? Moj ti na Audi. Jako loš skoro. Kako onda daj bolj, tolik imaš 65 godina. Kako da? Kako da? Pi svoje stvari, si dobro prošao. Ovo bio triki, ne šači, triki. S dve. Treba moj si le. I'm ide gas. Uvijek li sam gas puta. Ide gas malo radi zvijena uvijena. Ide gas samo up paus. Ćao. A što smo malo pre prebacili? Čuti ti tamo. Slučajno. Ej, da Bog da se zadavi. Aj, upaži kako je sladar. Aj, šta mi je sa zvukom? Nikada niko kao mi ljudi su po... Dakle si? Iz Beograda. Opa. Bio sam u BGU pre dve nedelje. Šta? Bio sam u Beogradu pre dve nedelje. Sad reci. Bio sam u Beogradu pre dve nedelje. A gde si, a odakle si ti? No i sad. Tu moj bivši dečko, tu moj bivši dečko, Bože. Koje godište?
5. Kako se zove? Veljko Trivunov. Ja znam samo one veće malo glave. One u okruku. Tako da, obrati mi prstom, brat. Zabranjeno. Je zabranjeno. E, čekaj, veži s mojom gumicom. Čekaj da spustim kameru da mi ne gledaš u zadnjicu. U hranje glupa. What the fuck? Pa moram da dam drugarici gumicu. Gde mi je gumica? Evo, gumica. Nikada nikoga. Oni ljudi su posebno prohleti. Ste li tam? Nema gumica. Nema. Pa ne. A fora baš je slatko. Ja se ne znam da vežem kita. Ajme, rodi, još 40 oba subjeti mutuaciju. Zato ne volim da redim ljudi, kad redim jednog svi bi... Te bra, mući... A, u neki. Šta? Neko ne razumije. Pati. Ja je opet na predeke, vrati. Gringo. Kad dva puta sa istom switch mod. Ja. Ali roka, kok, kok. Gde si je? Na šta mi ličiš, brate? Sada ću ti reći nešto. Na, kao da se baviš kladionicom. Ko ni perverzija tipi se, tako vrati. Brate, ljubi te brate. A? Nemoj to brate, samo. Pa ne ličeš mi na lika koji radi belo, evo iskreno. Kod radimo u kladionici, brate, a? Kod radimo u kladionici, brate. Ne, ne, ne da radiš u kladionici, nego da se baviš tim kao tipovanjem, znaš. Ta igraska. Ja sam mislim ti rajke, pa šta ja rajke? Sad si mu uvredio, sad idem da plaču. Evo, ovako sam ja bio u klipu, evo, na ovu foru, sad ću pokazati. Brate, to je kao kapriju kapica. Evo ovako sam ja bio, brate, u tom klipu, za one koje nisu skontali. Ne znaš, ali? Ja sam lik slip, a? Tako kapicu imam pa živu, bre. Pa, eto. Udre rekao. Šta da ti kažem? Isto. Pozdravam sve gledace, brate. A šta ti radiš? Mislim, čime se baviš ovo? Ništa, brate, pa rekao sam ti radim muziku, video produkciju, audio produkciju. Ako ti bude trebalo, brate, neko ti editor, neki klip, brate, zove me. Pa, znaš da treba zapravo, brate. Ali... Pa, efekt, ovo, što zemacije. Pa, ali ti se time profesionalno baviš ili? Pa, brate, ne bi se profesionalno, znam. Pa, mislio sam time se baviš ovako, mislim, od čega zarađuješ. Zarađujem, brate, ne reći ništa, bukam. Ne reći ništa. Igram igrice, brate, ne reći ništa, ne. Živiš sa svojim, a? Živim, brate, sa svojim. Bog ti kurac. Koji ti, brate? Koji su kojište? 95. Nego kako nemam časkanje. Ne znam što. Ti si smedak, ili tako? Da. A ja sam jeo tamo has, brate, u ćevapu. U ćevapu, to mi neko. Da, jeo sam tamo. Tamo sam jeo. Fino, brate, imaju gurmansku iskreno, brate. Fino, gurmansku. Ja bio skoro u BG-u, brate. Kad budeš bio? Ja im se vijem. Hvala Bogu, brate, svuk. Dobar. Znaš koja fora, brate? Bio sam na 3 dana, ono, nisam mogao, išao sam kod drugara u Mirjevo, otišao smo kod njegove ribe, buras, otišao sam do kladionice, brate, upio 10 puta parad i dobio 2 soma, brate, ono. Pa dobro, hoćete sreće, brate. Znaš, i šta sam teo što ti kažem, da, i onda otišao neki 18 i random ako uvalio se. I burac otišao iz Bleos Gagijem i otišao kući. Kakav je tako? Dobar je, znaš da je jako dobro, ja sam mislio prvo oko na kurče, znaš ono, a brate, znaš da nije uopšte, brate. Strašno. A stvarno? Gledao sam, brate, gledao sam ono nešto malo pre kad sam pomenuo, brate. Gledao sam... Ono je što su se svađali nešto, brate, rajke. Da, rajke, gaj.
Uras, ne, Rajken, znaš koji je Urke? Jesi čuo za onu priču kao da je pogodio ribu flašom u glavu kao? Da, čuo sam, vidio sam, brate, to naslov sam vidio. Da je nešto raskrvario, brate. Ba te je raskrvario, bre, stilu. Lik je uradio reakciju zato što nije imao šta da uradi jer je propao, logično. Ili je, brate, uradio to i ne razmišlja da li će neko da ubije Urke, te da li će neko da ga traži, da ga tuče, da ovo... Ne razmišlja, to kao udarić, kao... To je, brate, vidim lika, baca se sa zgrade, brate, snijem 500.000 pregleda, brate. Čabe ti to buras, kad ti nemaš respekt, brate. U Rajke taj izađe na ulici, brate, negdje tamo po BG oburas, prebit će ga neko. Si ovo normalno? Nego će prebiti nekako. Buras lik ne razmišlja, ono ispo je glup, znači nevjerojatno ispo glup. Pa njegovi pogari sve jaje. Ma, znam, futbolerčić i... Da znam. Kipica. Znam, ja vam jedan dosta stvari o njemu. Nije to... Nego ja neću da iznosim, brate, neću se dižem preko tih stvari, nisam ja, brate, kon da snijem Urke, Pežu, 10 likova i on to izbaci, brate, kao... A znaš ono što su, znaš što su, brate, s kime beše Rajkev se pokačio, brate, bio? Ne, sa Urketom nešto se potukio, ne znam, to je bila namještaljka njega. Pa znam, to je bila namještaljka. Ja ga pitao kao stvarno, kao on kaže, ne bre to namještaljka. Pa ja sam imao ceo snimak, oni su se zagrlili posle toga, ono... Kao... Otišli budete na nargiru posle toga. Ma znam ja to sve, vrate, nego što on ispao sad sisa, znači nema šta da, nema pregleda ni od čega. Probao je da iskopira malo baku u posljednje vreme, vidio je opet nema pregleda, nema ništa, ako ja ću opet pod rami da udarim je. Kao nabavit ću pregleda, nisu stvara pregledi, nisu stvara pare, brate. I šta da je neko, brate, izašao i rok nurketa? Ma, brate. Sve možeš se daći, brate, svakakve budale imaš. Pa čemu, što je bilo to za kao? On je kao izašao na ulicu, na konjarniku, dve ribe su prolazile i s kerom, znaš. I on je kao šutno kera, i te dve ribe su kao krunule njega kao, šta hoćeš ti bre debilu, on je kao smara već godinama, kao da je on ih jebo, valjda. I on je došao i rekao, pa svi do gaga je skeč. Da, da. Kao, ej jebo sam te, ej tebe sam jebo. Njega ću da jebem. A Buras šta da mu kao, šta, on je tako našao flašu random i gađao i pogodio Buras. A sigurno je ponov flašu od kuće, znao da će da ih sretim. Da. Nisu se dogovorili uopšte. Ni malo, ej kuša, šta ću da radim? Ne, neću ja policiju, neću ja bolnicu, neću nikog, ja ću Rajketa da zovem. Znaš, ja ću Rajketa, prvo njega da obavim, znaš, nisam nikoga, kao, bojim se, kao, plašim. Treba izlaze, brate, na arkadi, brate, to, a, on ne može, zove Rajketa. A, on ne može se ni miri, nju je Urke napao, još je stavila na story tagu, ale, kao, bravo muškarčan, i kao, Buras to se ne stavio na story, ono, to ne ide u javnost, onako, baš hoćeš. Šta je mala Andreja? Ne znam ko je. Eto, pozdrav za nju, ako ovim gleda ovim putem, mala Andreja mi je poslala upravo poruku. Če mi imam ko je. Samo ću reći da od ovoga što radim ima baš fino riba. Ma to mi samo brate, da nisi seljan brate i to je to. Samo imaš pa tuk. To. Yeah. Ma ne brate, ja pokušavam možda za objasnim neke stvari. Ljudi su skapirali. Mnogo njih je skapiralo, ali mnogo njih nije, zato što je Rajki mali manipulat. Mislim, nije mali, on stari godin dana, ali mali je naspram drugih, što ću da kažem. Sitan je on, evo vidjet ćeš, on je krenuo, evo piču Gagiju, kako je on, kako će on, brate, kad bi stao ispred njega, kako ne bi moj, aj brate, ovo stavit ću ja ispred njega, vidjet ćemo da li ćemo. Pa treba si lut, evo, ima sam stoli sad teže od njega što nas tebe si lut. Buraz, ne bože, evo, ja nisam ja nešto, brate, imam 180, sam visok, imam 74 kile, Buraz, ako imam šutnu mojom nogom low kick, Buraz, raspo bi se lika. I kao da, dovodim u Necu, kao Neca da ga bije, Neca je druga priča, Neca jeste velik, brate, ali nije fora, ti diraš glage, to je skusa kad bi ja krenuo na Rajkita. Isto tako, brate. To je. Isto tako, brate. Ma Buraz, pusti ga mi da pička, man. Ja pomenuo nešto, znaš, tih šest soma što mi dugle. I on kao rekao preko drugu, kao po drugaru, kao poslao poruku, kao ne, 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 ne
Aj kao, hoću purec kao da udam kao. Znaš. Da. A i onda ćemo ja malo. Samo da ga vidim. Ja to ne sretnem nigde tebe. Tu smo u kraju, brate. Ja još brate, prolazim na članicu sam, brate, stavljam. Da vidim. A ne, kontaž, ja sam ti burec. Ja nemam ništa tako lično protiv njega, boli me kurac iskreno za njega, nego, ja nemam ništa, nisam rekao, krenuo da sere, brate, opalio kameru, vidio si koga je, krenuo sere kao Raj, ja namjerno rekao, mogu kanal možda nazove Rajke 2, naš, kao, krenuo, to Gagi nije ubacio video, kad sam ja pre toga rekao, kao, što, konka mi je rekao, ti si moj fanboy, kao lik koji isto radi, što i ja, što i onda bi privukao pažnju, brate. Da, taj dečko, ono, mani me. Ne, napori šta, tu pisi stolicu, bura, sad ti kao, će budeš, kao, ti opet šajke. Izvini. Strašno je, strašno. Strašno, brate. Šta sve, brate, izlazi jaja, brate. Ma nije, burac, ono, jeste, ja stvarno cenim to što je on radio, što je od svoje sobe, što je napravio bukvalno pored kuće, ono živi u liku šupi, od šupe, napravio sobu finu koju je platio, eto, koliko, 10.000 evra. Kakvi 10.000 evra? Jeste, uložio je te pare, brate, jeste. Jeste, ne, kurac, kad 10.000 evra, za 10.000 evra napraviš montažnu kuću, te, brate. Sa kartom, brate. Nije, bura, splatio koji, od 8 do 10.000 evra je platio, on je napravio kako ima kuću da živi, tu mu ovdje žive baba i keva, koliko znam, nisam sad, znači, ne bolim ovo. I pored kuće je napravio kao svoj sa strane, sagradio je i opremio cijelo sve to parket, znači sve okrči, sve, od 8 do 10.000 evra platio, sa opanom sam kupio. Čekaj, on je sobu napravio? Da. Dobro, to je okej, okay, brate, ja sam mislio da je renovirao sve. Ne, nije napravio, tako mi je rečeno, da je napravio. I to je moj da je napravio, za 10.000 evra. Ne zanima me, ja sam razne priče čuo sam od jednog lika da ima za šta pas da ga uvede, od drugog lika sam čuo da ima para, ne zanima me iskreno, ja se ne bakćem tim, niti ne znam. Ali eto ti što kažeš, više mi vuče na ovo da nema za šta ker da ga uvede ako ćeš iskreno. Zato što, zato što je već pozemlja, ali otkud ti onu priču, otkud tu da mi ti pozemljiš pare? Dobro, te da. Šta, a čekaj, nešto, mikrofon ti, brate. Ne, brate, ja što, da što ne prebaciš da pričaš na taj mikrofon? Ne mogu zašto na laptopu, brate, na medlogu. Aha, dobro. A ti brate, ako prebacujem mikrofon, moram muzičku kartu, brate, da položim laptop, pa sve, znaš, ajmo kod stik. Da. A što je, brate, kontinatorski? Da. Pop filter, vidim, svojim. Sve. I on kažem ti, na debi, mate, zamolim je neki njegov drugar kao fora, aj mi pozemiš margiru, treba nam neko večer, kao na jednu večer, ovo on pao vamo, i ovi kako se zove, i sve fulja ko ajde, znaš, ono dobro je mati tu dvoje ulice, brate, do tinga, i tu razak njegov stari, brate, baš sve, i brate, ništa, sve ful. I on, brate, sutradan kao, je, puno, znaš, polomili smo ti margiru, prvo je polomio, neki nam podari, ja, brate, neki njegov drugo, pa rajke, pa ne znam ko je polomio. Ja sam jurio tu klice, dali mi dva soma, brate, taj jedan mali, Panić, mi dao dva soma. Panić? Panić, brate. Kako se zove? Ne znam, burac, Panić se preziva. Ja misli Uroš Panić. Darko, mislim da se preziva. Ja mislio biti Urošu Paniću, rekao što. Ne, i Panić taj, brate, mi, kako se zove, dao dva soma, kao, znaš, i posle kao treba urke, treba ovaj da mi dao, brate, ovaj mali, brate. Rajke? Rajke treba mi da, brate, kao daćemo ti šest soma, ovo, mam, brate, i posle kao priča, kao ma kurec ja njemu da dam, kao pa zonu, baš screenshot sam dobio poruka tema, kao mi si sa kurec, ne znam, počeo je proziva tu, ja rekao da ovdje, brate, ne, vidjet ćemo. No, vidjet ćemo, a. I srešu ga, brate, kao tamo vidjet ćemo, ti izuću ga, da spreću ono da bi neću izvijem tebe, nego, ono je bi ga nije u redu, da. Nije u redu, brate, da se tako ponaša, brate, ako sam mi ispoštao, brate, nek mi ispoštao, kad te neću. Ako je baš toliki baje, brate, da ima keša i da se kurči, brate, mi da še soma, brate. Ne imam da še soma, na tri bacit ću ih ja, brate, nego je to, na tri ispošte, ako su... Do respekta, brate, do respekta. A razumem, ja tebe skroz, brate. Ne, treba, brate, ne treba baje, treba tam šali. Kažem ti, brate, ispoštujem... Što, znaš ko su Big Ru i Paje Kratka? To su sme rekao, brate.
Pa što ne povežeš, brate, s njima, oni ti imaju onog bogi batinu, brate, i kod njega lepo odradiš. Ne, neću ništa. A što ne radiš neki marketing? Zašto? Pa za pesme. Pa neću, brate, pa osam objavio sad, brate, bez veze, 2017. godina, brate, to kao neka... Pa dobro, brate, vidim da ćeš da si imaš spot za neku pesmu, brate. Da, da, snijem spot sad, brate, u kraju marta, brate, radim pesmu, brate, ima kucačina će razumjeti. Pa eto, to uradi dobar marketing, brate. Uložit ću ja cash u marketing, sigurno. A znaš koliko ti košta? Ajde, pričajmo privatno, brate, zabasiviti se na što ti kažem. Ma, dobra, znam dosta, dosta... Dobiviš pesmu na basiviti, koliko ti košta, znaš. Znam dosta ljudi tamo. Znam, pričat ćemo o tom. Kao što imam drugara, brate, koji je repera, koji je otišao za Nemačku. I on je dobar s Foxom, pošto je Fox bio iz Novog Sada. I zato znam. I bio je naš na Foxom rođendanu. I tamo su bili svi ove izbasiviti, a preko mi još. Pa dobro, možeš sredi sve, samo da imaš keša, brate, iz keša. Pa to. Lada. Pustit ću ti, brate, demo, ne znam da čuješ, brate, ono, okej, okay, top. Pusti na Instagram, gdje hoćeš. Gdje god hoćeš. Daću ti ja broj, pa ti na WhatsApp, ako hoćeš za mene, gdje god hoćeš. Dobro, idem, brate, da jedem nešto. Znači, ja izašao malo pre, brate, pajte nađi, brate, da zavrejimo malo. Idem da jedem nešto, brate, pa jedem. Čućemo se kasno vratno, da jedem. Vratno ću ja ići sad, brate, idem da... Idem da izblejim, verovat me sad nekog levo, ono. Da, šta će napadu, brate, da je kiša? Napada ovdje ko mene, brate, imam sad u napadu. Ništa, brate, čućemo se kasno. Ajde, brate, moj. Panik, brate, moj. Pozdrav sve, brate, na objednace, brate. Oho, hoću, brate, čujemo se, baki. Ajde, cijel. Mnogo dobar lig, brate, redko ovako dobrih ljudi se nađe. Ines gang. Gang. O, šta sam to pokazao, bro? Rock fan, game is gang, volo. Sušta ovako. Ovako, svi sada na YouTube gledam ovaj šljam, kada neko čuje prođem bum bam. Koga. Ajde. Vidimo se, ljudi. Kada pričam o ljubavi, mnogi me ko ti gledaju. Tebi ja ne trebam, dobro te znam, tebi trebaju. Kafane i klubovi, ja sam ti novi povod da ju čestiš. Da kažu tvoji drugovi, da ti svako večer plaća taksi. Hej, prolazim gradom, uživam u aplauzu. Sve prate me, ko luta lice taj povodac. Sve ih iskuliram, gledam slike spod provoda i uživam, bacim pogled na Casio, vreme stalo. Sutra me čeka prva glasavica Monte Carlo. Opeva nestanem još malo da te ladim. Sve što misliš da radim, to iza leđa sve radiš.